Dobroveče i dobrodošli u poslednje ovogodišnje gruvanje. Nećemo dužiti, čekaju nas jako dobri spotovi i dve jako dobre priče o mladim bendovima. Ali krenut ćemo od premijera, naravno. Krenut ćemo od premijera. Imamo tri poslednje premijere u ovoj godini. Krenut ćemo od prve. Ona nam dolazi iz Beograda. U stvari, gledat ćemo novi spot single benda Repetitor koji se zove Beskraj. Tako je. Dobro pogledajte ovaj spot, zato što je to praktično jedan ceo kratki film, a ako hoćete ih poslušate uživo, oni nastupaju 1. januara 2016. godine u Kotoru. Ali pre toga, Beskraj. Mladi novosadski punk band Tu ima zvuka objavio je svoj prvi EP pod nazivom Svaki takav dan. A evo šta pored ovih informacija još treba da znate o njima. Ivan Feđa, Nemanja i Nenad okupili su se pod imenom Tu ima zvuka. Ovaj band jedan je od retkih mladih bendova koji u Novom Sadu svira punk. Mislim da nas više povuklo da mi sviramo punk. Nekako cijelo to, pod jedan Novi Sad, u Novom Sadu ima jako puno punk bendova i svega toga i više nas to nekako povuklo, ta neki ugled na ateiste ili na nešto tako, tako da nismo
manje više mi birali to, nego na, jednostavno tako nam je okruženje. Mi imamo više razloga iz kojih se ovim bavimo. Ovo, to je nama hobi, mi svi studiramo, bavimo se nečim. Ovo nam je neka vrsta ventila u svakodnevici. Prvu godinu benda obeležio je EP Svaki takav dan, koji se može čuti na YouTube-u i njihovoj Bandcamp stranici. 2015. godinu pamtit će mahom po svirkama, među kojima je i ona sa bendom Sixpack, prva na velikoj bini u klubu Kotter. Eto, moj neki cilj sa bendom je da zasviram u Osijeku, tad ću biti zadovoljan ako komplet svojom muzičkom karijerom, pa posle kud puklo, nek puklo. Tako znam sad u 2016. kad imamo snimke da ćemo moći malo više da proputujemo, možda i preko leta neki festival da sredimo, ne znam, o tom potom, ali i optimistični smo. Nekad sam se silno smejao, smešno reštivu na papiru te nebo... I na kraju, zanimalo me šta oni danas smatraju punkom i kako u toj priči vide sebe. Jedan prijatelj, ovaj Savlišno drži, Pozitiv studio za probe, je nam jednom rekao posle probe, otišlo je sve dođe, ali kad su štreberi krenuli da svilaju punk. Svi smo mahom i studenti, živimo kod roditelja, nemamo krivične prijave, trudimo se da smo normalno obučeni, izlazimo i na druga mesta, obučamo košulje i doteramo se, tako da što se tiče estetike, kod nas punk zapravo ne postoji. Meni je punk deo našeg benda taj što mi u tom tekstu kažemo zaista što želimo, niko nas ne može ograničiti u tome. Kao punk pre svega shvatam neku solidarnost sa svim drugim ljudima i slobodu izražavanja. Ta prva sirova energija, znači neki prvi to je utisak, ne mora to biti izbacivanje negativne ili možda i pozitivne energije, nego nešto što prvo iz tebe izađe, što možda nisi ni teo da kontrolišeš. Znači ako si vidio da te nešto iznerviralo, možda si baš u tom trenutku hteo to da kažeš, ili pa si sačuvao to za kasnije pa napravio pesmu. To je taj punk deo našeg benda, što mi zapravo u pesmi govorimo ono što želimo i tu nas niko, tu ne postoji niko ispred nas, nikakav zid. E, sada ćemo da najavimo jednu lepu akciju. 29. decembra u Novosadskom klubu Kvoter održit će se jedna lepa akcija, humanitarni koncert pod nazivom Novi Sad za Dejana. Nešto više o ovom koncertu saznaćemo od gošće gruvanja Sanje Žugić, koja je jedna od organizatora ovog humanitarnog koncerta. Dejan Kovačević treba pomoć, tu je i koncert. Ajde da krenemo od početka, o čemu se radi kada pričamo o toj akciji. Pa ovako, reći ću vam prvo nešto o Dejanu Kovačeviću. Dejan je momak koji diše sa 15% kapaciteta pluća i pod hitnom mu je potreba transplantacija, koju je jedino moguće obaviti u Beču i ona košta 120.000 evra. Nas par se skupilo i odlučili smo da bi bilo dobro da napravimo akciju za Dejana i pomognemo na taj način. Napravili smo prvu žurku Novi Sad za Dejana koja je se održala u novembru mesecu i nismo hteli da čekamo pošto se jako puno ljudi odazvalo, bilo je više od 40 DJ-eva i jako puno ljudi, puna SKC fabrika. I nakon toga odazvao nam se Husi i odlučili smo da napravimo drugu žurku i to će se održati 29. decembra u 21 čas. Pomenula si Husi, a ko će još puštati muziku? Dakle, kako izgleda program samog tog koncerta? Pored Husija nastupaće Mr. Vux, nastupaće Tomaš, Rashid, Senzor i Jeleft. Dakle, u pitanju su mahom DJ-evi. Da, DJ-evi. Publika će imati priliku da sluša hip-hop i drum and bass zvuk. Pošto je ovo humanitarni koncert, kolika je cena karte i da li će nešto se razlikovati to veče na ulazu ili će sve vreme biti isto? Pa cena karte će biti simbolična na ulazu 200 dinara, ali ko bude hteo da da više, naravno imaće priliku da donira više novca u svoje ime, naravno. A ko te večeri ne bude na žurci, može da pošalje SMS sa tekstom 113 na broj 3030 ili da ode na sajt pomozidejan.com i pogleda na koje sve načine može da pomogne. Hvala ti puno, Sanja. Pomoć ćemo mi Dejanu Kovačeviću. Da, hvala ti. Dakle, dobro je što si pomenula sve ove druge načine za ljude koji ne stignu prosto 29. u Kvoter. Mi se vidimo tamo svakako. Vidimo se. Također, vidimo se. Hvala lepo. Hvala vama.
A mi nastavljamo dalje sa premijerama i u sljedećoj premijeri slušamo bend Nežni Dalibor i njihov novi spot za pesmu U slovima. Vidjet ćete, spot je jako zanimljiv, a oni upravo ovim spotom najavljuju novi album, četvrti, koji bi trebalo da bude objavljen na proleće 2016. godine. Dakle, Nežni Dalibor i U slovima. Uživajte! Svoj doprinos prošim u svojim manjima.
E, sada kucamo na vrata mladih muzičkih asova. Možda ste čuli za njih, dolaze iz Pančeva, zovu se Butch Cassidy. Skrenuli su pažnju sa svojim singlom Ja imam plan, a mi smo skovali plan i otišli u Pančevo kako bi se upoznali svojim zanimljivim momcima. Ja imam plan. Mi smo u stvari počeli prvo kao malo drugačijem sastavu, kao cover band. Mislim, kao vratno onako pola bendova. I tu smo se između ostalog skupili nas trojice još, još nekoliko ljudi iz gimnazije. I onda vremenom neko se pretopilo to kao, valjda dostigneš neki vrhunac u tome što radiš obrade i ako baš hoćeš se baviš muzikom, valjda moraš nešto sam da stvaraš. Mislim, znaš, s druge strane je to onda samo kao posao, samo ono mehanički određivanje. I onda je u toj ideji smo istrijali samo nas trojica. Svako od nas donosi nešto originalno u muziku koju sviramo, kao i što svaki bend koji svira sam po sebi originalnu muziku, ne postoje dva ista benda na planeti. Tako da mislim da uz Zorana, Luku, da stvaramo nas trojica priču originalnu muziku. Plan kao pesma ima, kako kažem, taj funky zvuk. Naravno i ostale pesme imaju funky zvuk, ali se razlikuje dosta od plana. Plan je baš onako, baš je za single pesmu, kako ne mogu da objasnim. Baš ono, ulazi u uši, ima hook, što se kaže. Mi smo tu ideju imali još odavno, odnosno, jeli, nekih pola godine prema što smo krenuli i snimali spot i ono, snimili pesmu i ostalo. Palo me pamet to i kako hoćemo izgleda spot i gde otprilike se dešava. I tako da ideja već postojala i samo smo na kraju morali da se organizujemo da uradimo to. Album se zove Posesivni ospul, silni hospul, što je bio pokušaj da se pročita opsesivno-kompulsivni poremećaj. Ali je na pola eto i se škripalo i onda to hospol ga izguralo samo do kraja. I to je sad, jeli, neki novi pojam koji nešto meni znači, ima nekog smisla, kao neko stanje uma, paranoje neke. Pa možemo i tako da zvučimo, ali opet nisam toliko upozorom da budem one punk band, više volim. Kad smo na stage-u i kad sviramo sa svom opremom i punim zvukom. Imamo već sve pesme za album, ali sad nećemo da žurimo zato što opet, eto, čuli smo od drugih muzičara da prosto tako je trenutak na, ne znam kako što zove, na sceni, da ti sa albumom sam po sebi nemaš ništa da uradiš. Nekako nije merodavan više toliko kao da će neko sad uzmi da kupi ceo album i da odsluša 10 pesama tvojih i sad će da proceni kakav si band. Beogradski bend Stray Dog objavio je novi spot za pesmu No One But You. Ovo je prvi singl sa njihovog novog, trećeg albuma Come Along Wind. Pogledajte i poslušajte. Can't see no one but you. Home, just you and me. Can't feel no one but you.
you see? Oh, why can't you see? Oh, what I see. Oh, what I see. Došli smo do kraja poslednjeg gruvanja u 2015. godini. Jovana, želim ti srećnu novu godinu. Hvala, te da slušaš koji. Dobre bendove, da ideš sa mnom zajedno na dobre koncerte, da ideš sama na dobre koncerte, da praviš dobre priloge i kiflice. Hvala lepo, želje su potpuno uzajamne. Sve sam onako buhvatio. Jes, i naročito s ovim kiflicama. Da, a vi nas gledate i sledeće nedelje u specijalnom izdanju gruvanja, dakle, prvom u novoj godini, tako reći novogodišnjem. Vidjet ćete, nešto smo malo posebno spremili za vas. Da, bilo je nekih kategorija, ali nećemo više pričati da, o tome. Da, dakle, gledajte nas nedeljom od 22.50 na RTV1 i naravno slušajte šta? Radijsko gruvanje na Novosadskom O radiju svake srede od 20h. Mi se vidimo u 2016. Ćao! Ćao!